Pozdrav vitezovi, pratim emisiju od početka, molim vas, i mogu reći da je odlična. Hvala, imam pitanje za Miroljuba. Koju biljku da sadim u baštu koja se najlakše prodaje? Najlakše se prodaje biljka koju najbolje reklamiraš. Znači, možeš da prodaješ paradajz ako ga dobro izreklamiraš. Dragi prijatelji, evo snimam video prvi put za YouTube, ja sam Pera Perić, proizvodim paradajz. Vidite ovaj paradajz. To je jedan specijalan paradajz koji su jeli naši preci, znači nije to kao ovi paradajze što vi jedete. Znači ovaj paradajz što sam ja proizvodio, on ima 300 puta veću hranjivu vrednost nego ovaj paradajz koji vi jedete. Ovaj paradajz koji jedete, to je sintetički, plastični, drogirani, razumete, samo ovako izgleda lep, ko što izgledaju ove mučenice po ulicama, znači, to vam je crna pogibe. A ovaj paradajz sam proizvodio, on nije puno veliki, zato što je stara sorta, ali je mnogo ukusan i mnogo hranljiv. Napriš priču. I onda pogledaš na internetu za šta je dobar paradajz, ovo ono. Dobar je za srce, dobar je kosa, ako malo počeli ste da ćelovite, pogledaš tamo sve, za šta je sve, paradajz ima hiljadu stvari što je, evo vidite, u njemu se nalazi vitamin ovaj, vitamin, a vitamin ovaj je dobar za to, to, to. I ništa ne lažeš, samo malo ga razumeš i ispričaš. Selo, pržogrnci, zadnja pošta, ubli, telefon taj i taj, nazovite, šaljemo, sve pod konac, znači ekološki, nema nikakve hemije, stajsko đubrivo. Znači, od krave koja je pasla po livadi, nije krava iz bunkera, stajnjak, znači od krave dačik, staj. I napriš reklamu, bato. Malo dodaš neku dozu šaljivosti, razumeš, ljudi to vole, i postaneš viralan, ljudi znaju za tebe. Znači, ako ne reklamiraš, ako... A druga stvar, evo ti bio neki baja, ne znam na kojoj pijaci u Beogradu, da li na Bajlonovoj pijaci ili na Đeram pijaci. Uvezo neko, brate, neko voće, ne znam gde je to kupio. Ja ne znam ni kako se zove to voće, zaboravio sam. Neko egzotično. Ovako izgleda ko krompira, ima neke bodlje. I ne znam pošto je kilo 2700 dinara. Znači, rasprodao za sat vremena, sve rasprodao. I ga izreklamirao, bato. Kad ti izreklamiraš nešto. Imate na sajtu staresortesemena.com. Imate, znaš kakve sorte biljaka? Znaš kakve je neverovatne. Pojaviš se na pijaci i imaš nešto neobično. I objasniš da je to mnogo više hranja vrednosti. Izuzetno ukusno. Ovo, ovo, ovo. Da prodaš. Moraš malo da reklamiraš. Ja sam tu nudio da ja nemam vremena da se bavim na pijaci. Evo, na primjer, uzmeš ovu habanero papriku. Uzmeš habanero papriku, ne moraš, možeš da je proizvodiš i dođeš na pijacu. Staviš najljuća paprika. Ili ultra ljuta paprika. Izvolite, probajte. I sad ono zove pumpač. Ta ljuta, ja, prodaš papriku. Komad 50 dinara. Komad 50 dinara. Sumiš. I kaže, evo, izvolite, ovo uzmeš jednu papriku i iseckaš na sitne, kao nokat tanko. I kaže, evo, izvolite, hoćete da probate? Ako hoćete da probate, samo nemoj da mi psujete majku kad probate. Na sobstvenu odgovornost. Na sobstvenu odgovornost. Ovde da potpišete dokumenta, da sobstvenu... da me ne tuži. Dovolju 400.000 skovila jačine. I oko ima i od milijona, od 2 miliona. Ali habanero paprika kod nas dobro raste. To možda znaš koliko možda prodaš. Razumeš? Samo moraš da reklamiraš, brate. Ljudi neće... Kaže, znaš, Miroljube, ja bih proizvodio sve što ti kažeš kad bi ti imao kome to da prodaš. E pa, brate, Ja treba sve da ti uradim, razumeš, a onda se zaposli u firmi, onda idi zaposli u stranoj fabrici pa radi kod njega. Tamo ne moraš ništa da misliš. Dođeš, radi šta ti se kaže i primaš platu. Znači, neće da organizuje malo marketing, da zaposli decu, nego decu tera u debilanu, a umesto da decu zaposli da rade marketing i da razumeš. Zašto je Bog hteo da ubije Mojsija? Nije Bog hteo da ubije Mojsija, nego hteo da ubije njegove... Sad, iz teksta se ne vidi, treba pogledati hebrejski original, nisam siguran šta, da li je hteo da ubije Mojsija ili hteo da ubije njegove sinove, treba pogledati original. Ali je slično jedno i drugo. Zato što Mojsije nije, sad ovo zvuči malo šokantno, ali Mojsije nije obrezao svoje sinove. A da bi
neko bio, da bi neko radio, da bi neko bio blizu Bogu, da bi neko radio, da bi neko bio Boži sveštenik, imaju zapovesti u Bibliji, on mora da se svega pridržava što je Bog rekao, do najsitnijih detalja. Imamo situaciju kada su Aronovi sinovi, Aron je imao 4 sina, 2 su poginula zato što nisu odradili neki, prinosili su kad, na način na koji to nije trebao da se radi, znači bili su neodgovorni i kaže, sišao ogalj s neba i spalili ih. I poginuli. Tako da, kad ti prihvatiš da radiš sa Bogom, Bog te ne tera motkom. On te pita, hoćeš, nećeš. Ti kažeš, hoću. Znaš, i bato. Znaš ti kad je Bog se javi Avramu. Avram je bio pobožan čovjek, živeo tamo u Mesopotamiji, gde je današnji Irak. I postoji jedna priča koju pričaju u jevrijskoj tradiciji, ona nije zapisana u Bibliji, ali je vrlo zanimljiva vezano za Avrama. Tamo u tom Uru Haldejskom su bili pagani idolopoklonici. Oni su pravili kipove, ko što imaš ovih hinduisti. Tako pravili su kipove neke. Kip ovaj, pa ne znam, ko one u Lepenskom viru, u Lepenski vir, znaš ona čudovišta, ono, to su sve kipovi demona. I onda su pravili kipove i prema jevrijskoj tradiciji, Avramov otac je imao prodavnicu za prodaju kipova. I prema jevrijskoj tradiciji, Avramov otac je imao prodavnicu kipova. I jednoga dana njegov otac, Avramov otac, na osnovu te priče govori se o tome koliko je Avram bio pobožan, koliko ga nije interesalo to paganstvo. Živio među paganima, idolopoklonicima, ali on se držao Boga. I jednog dana njegov otac otišao na put i rekao, sine, pripazi na radnju, znači tu ako dolaze kupci, prodaje ove kipove, ba, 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 kojima se oni moli, oni kupe kip, stavi kip kući i molimo se. Kipu se moli. Kipu se moli, to je božanstvo. Pa to isto imaš, kad odeš, ja sam to jednom video, dok sam bio mlad u veri, kad sam postao religiozan, onda bila je, jedna devojka je bila zaglavila u Hare Krishna. To je jedna sekta, hinduistička. I onda ona nešto naletala na mene i ja čitao nešto o Bibliji i ona me nešto pitala i mi u priču, ja joj tu odgovorio i onda ona, kako ovo, ja joj objasnim. I onda me pitala za Hare Krishna, ja joj objasnio i kao, bih hteli vi da dođete pričate s mojim guruom? Vi sa guruom? Da ja, da vidim šta će onda kaže na ovo što vi pričate. Opa. Bože. Ja to nisam znao šta je Hare Krishna i odem ja tamo, Čuzdendilska na Karaburmi. Tamo su oni bili iznajmili kuću. I dođem ja tamo, brate, kad sam ja ono vidio, ovako ima jedno udubljene u zidu i tu imaju kipovi, mali ovako. Kao Buda se smeje nešto, neki kipovi Bude ovako, 2-3 kipa. I oni ulaze tu i klanjaju se Budi, klanjaju se kipu, brate. Neverovatno, ja sam se šokirao, ja to nisam nikad ranije vidio. I u svom slučaju, Avramov otac otišao na put i kaže sinu, sine, pripazi na radnju, ako neko dođe da kupi ovu ono, kipove i kaže, Avram, važi, znaš. I ovaj ode na put i prema jevrijskoj tradiciji, prema njihovim pričama, kažemo, ovo nije zapisano u Bibliji, Avram uzme motku i sve one kipove izlomi. Sve! Samo jedan kip ostavi. A ovo sve iskrši ove kipove. I vraća se njegov otac puta, kaže, sine, šta je ovo bilo, bre, ko je, bre, izlomio ove kipove? Ovi kipovi se posađali između sebe, izrokali se između sebe, a ovaj što je ostao, on je bio najjači. On ih je sve izlomio na kraju. I kaže, šta lupaš, bre, sine, kaže, kako mogu kipovi da se, između sebe da se... Tata, pa se vi klanjate tim kipovima? Svi klanjate tim kipovima? Vi njima tražite pomoć od njih. Pa ako oni mogu da vam pomogne, onda mogu i da se pobiju između sebe. Tako vam rekao otcu. To je na osnovu jevrijske tradicije, jevrijskih legendi. Sad, da li se to stvarno tako desilo, ne znam. U svakom slučaju, Bog kaže Avramu, pošto je Avram bio pobožan, izađi odatle i dođi u zemlju koju ću ti ja pokazati. Znači, izađi od tih pagana. Da ne pogineš među njima. I to je ono što ja pričam klincima. Spašavaj živu glavu, brate, briši. Ljudi ne vole kada ja spomenjem, neki ne vole kada ja spomenjem Arkana. Arkan je bežao od kuće da bi spasio živu glavu. Otac komunjara, razumeš? Bežao, brate. Spasio živu glavu. I u poslu kojim se bavio bio je najjači. Pa šalo, razumeš?
Sad, nisu svi imali pametne roditelji kao Novak Đoković. Novaka Đokovića su roditelji sami izlačili iz debilana. Nisu dali da idu u debilanu. Razumeš? U svom slučaju, Avram je došao u Hansku zemlju. A nije njega Bog terao motkom, nego on bio pobožan. I Avram i Bog mu kaže, jel hoćeš da... Sad ću ja od tebe napravim da budeš prva liga, razumeš, NBA. I napusti Ur Haldejski, dođi u zemlju koju ću ti ja pokazati. I tu ću da te umnoži, imaće tvoje potomke, imaćeš potomaka ko zvezda na nebesima. I sad pazi ovo. Apropo ove priče, što je Bog teo da ubije Mojsija. Avram ulazi u savez sa Bogom. I Bog kaže, ovo su odredbe saveza, moj zakon. Ali pazi, Avrame, ako ti prihvatiš da živiš po mom zakonu, ja ću tebe da štitim, ja ću tebe da čuvam, ja ću tebe ovo, sve. A ako ti budeš radio protiv mene, a ušao si u savez sa mnom, hoćeš loše da prođeš. Znači, ja te ne trebam motkom da ti ulaziš u savez sa mnom. Sam si biro. Ako hoćeš, može. Ja ću da te blagoslovim, dobit ćeš sve i što hoćeš i što nećeš. Ali ako ti se te sve svoje potencijale budeš okrenuo protiv mene, onda ćeš da imaš posla sa mnom, onda ćeš loše da prođeš. I kao znak saveza, da ti ulaziš u savez sa mnom, treba Avrame da uradiš sledeću stvar. Da uzmeš životinju i da je presečeš ovako po dužini. I da raspolutiš ta dva dela ovako, na zemlju dole. I da prođeš između ta dva dela. Znači, ti prihvataš da ćeš ovako da budeš rasečen ako ti odbaciš odredbe ovog saveza. Jesi spreman za tu priču? Znači, ja ću da ti dam sve najbolje što može da dobije čovjek. A da li si ti spreman da preuzmeš odgovornost, da nećeš da pređeš na stranu neprijatelja i da huliš na mene? Evo, pogledaj ovoga Sotonu. On je dobio sve najbolje. Pogledaj kako se okrenuo protiv mene. Šta radi? Kida. I sve svoje potencijale koje sam mu ja dao da promoviše nebesko carstvo po svemiru svetovima koje ja stvaram, on je okrenuo protiv mene. I šta ga Bog nije terao? Avram, a Mojsije hoće sa Bogom, jel hoćeš? Može, brate, pridržavaj se zakona koji smo se dogovorili. Jel obrezanje po Bibliji je znak između čoveka i Boga? To je znak. Tako piše u Bibliji. Ali to je za ove koji hoće da budu high level, koji hoće da budu jaki igrači. Možda ne moraš ti da budeš NBA, možda budeš i Srpska liga i peta Srpska liga i na tom nivou da živiš moralno, ispravno i da budeš ugodan pred Bogom. Ali ti ako izabereš da budeš sveštenik, da budeš videlo drugim ljudima, onda preuzmeš veliku odgovornost. I to je ona priča koju je... Zato Isus kaže, kome je više dato, od njega će se više tražiti. Zašto su Jevreji najviše stradali tokom istorije? Zato što su imali najveću svetlost, najviše su imali znanje o Bogu, pa su to odbacili. I zato su bili najviše bijeni. I to u Bibliji piše. Tako da, niko te ne tera da ti se lažno predstavljaš, da si na Božoj strani. I zato u Bibliji Isus kaže, teško onima preko koga dolazi sablazan. Znači, ti se izjašnjaš da si pobožan, a vam radiš nemoral. Mnogi ljudi su odbacili Boga kad vide šta rade ovi religijazni. Jer su se sablaznili. I da ti pričaš njima o religiji, a šta mi ti pričaš, ja znam tamo nekog popa, ono, ovo, ovo, gle šta radi katolička crkva, gle šta radi inkvizicija, gle ovo, gle ovo. Ljudi su sablažnjeni šta rade ti lažni i religiozni. Znači, oni su ljude sablaznili. Lažno su prikazali religiju, sablaznili. Isus kaže, teško onima preko kojih dolazi sablazan. Takvi bolje da se nisu rodili. Takvi bolje da sebi vežu kamen vodenički oko vrata i skaču u reku. To za njih kaže Bog. Za njih kaže. I sad ti kažeš, Bog ti kaže, aj, Avram kaže, oću. Mojsije kaže, oću. Jel oćeš? Onda, brate, živi po tome. Nema da sablažnjaš ljude. Ja te šaljem, idem pred tobom, kidam, pržim, brate, ove sataniste i ti nećeš da poštuješ odredbe saveza. To je savez. Mi kažemo novi zavet, stari zavet. Nije to zavet, to je berit, savez. Ti ulaziš u savez sa Bogom. Zato se zovu ploče koje Mojsije dobio. To su ploče saveza, luot aberit. Ploče saveza.
Savez, ti ulaziš u savez sa Bogom, ovi prave NATO savez. Ovi prave svoje satanističke saveze. Ti ulaziš u savez sa Bogom. Pazi kakav savez, brate. Ovo su je miševi, brate. Kad uvati ovo dovoljno da ih šamara, razumeš. Ali ljudi neće savez sa Bogom. Jer savez sa Bogom znači da ti prihvatiš zakone koje je Bog dao preko Mojsija. To ljudima, brate, nemoj samo to. Pa onda pravi savez sa Sotonom, brate. Evo, daći ti Sotoma pare, nemoralne žene, i uživaj po znacima navoda. Uživaj, brate. I sutra kad budeš stradao, reci, Bog je kriv. Bog je kriv. Neko drugi je kriv, ti ništa nisi kriv. Pozdrav, hteo bih da postavim Miroljubu pitanje koje glasi. Zašto je baš završio Rudarsko-geološki fakultet i šta savetuje posle tog fakulteta? Ja sam o tome pričao, ali evo da ponovim. Ja sam napustio studije elektrotehnike, kad mi je ostalo 4 ispita, jer sam vidio da je to teško blejanje i uopšte ti fakulteti ovo, i to sam napustio. I onda nekoliko godina nakon toga sam postao religiozan. Saznao sam da postoji Bog, oduševio sam se i tako dalje. Krenuo sam da istražujem Bibliju i naučne dokaze koji potvrđuju Bibliju, jer sam kao neko koji je bio dobar iz prirodnih nauka, iz matematike i fizike, teo dokaze da je Biblija tačna, da Bog postoji. Nisam ja vernik, ja neću da budem vernik. Ja hoću da budem naučnik. Hoću da logički shvatam, jer nauka je primenjena logika. Nije naučnik neko ko ima fakultetsku diplomu. To su Mickey Mouse naučnici. Naučnik je neko ko primenjuje logiku, koji ono što vidi u svetu primenjuje u praksi za svoje dobro i dobro svojih bližnjih. I onda sam ja bio na jednom predavanju koje je bilo održano na Institutu za fiziku, ne bi ja nišao na to predavanje, nego me je moj prijatelj genetičar poslao. Ja sam imao jedan mali diktafon, jedan kastofon s kojim sam snimao guslare. Kad sednem među guslare, dobre, onda ja pustim pa snimam kad oni guslaju. Tako po nekim kućnim, ajde kažemo, tim nekim patriotskim žurkama. I onda meni rekao, ne, pošto ne mogu da idem na to predavanje, možeš ti dođeš sa tim tvojim guslarskim kastofon da snimiš to predavanje, bilo je 11 sati na Institutu za fiziku u Zemunu. I ja sam otišao, tu su bili sve doktori nauka, predavanje je držao jedan najpoznatijih evolucionista tog vremena, ja mislim da je on sad preminuo, nisam siguran, neću ni da mu spominjem ime. I on je držao taj jedan biolog, poznati evolucionista, Darwinova paradigma, tako se zvalo predavanje. I ja sam došao i to snimao, i on je tu iznao masu nekih gluposti. Ja sam se šokirao. Ja sam došao samo da snijem, nisam ja došao da slušam to. Ali sam, eto, kad sam već došao i odslušao to. I kaže ovaj, bio je tu neki moderator. Evo, kaže, završeno predavanje, ako ima nekih pitanja iz publike. I još i ćute ovi doktori nauka. Bilo je jedno 20 doktora nauka, 30 možda. A on je tu govorio kako su najstariji fosili stari 3,5 milijarde godina. Ja sam istraživao to i znam da ne postoje fosili stari 3,5 milijarde godina. Znam sve metode kako se određuju starost scene, kako se određuje starost fosila. I niko se tu ne javlja da postoji pitanje, koja ja da pitam, brate, ja dignem ruku. Ko izvolite? Prijatelji emisije, pitanje i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana, integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409, sutura.co.rs, Radovanović Milorad, iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište Srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvod iz Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno.
Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji.